Poslednju utakmicu u okviru prolećnog dela prvenstva Prve lige Grupa Zapad rukometaši Sloge odigraće na svom parketu protiv ekipe Metalac iz Kraljeva u subotu sa početkom u 19 sati. Bez obzira na ishod ovog susreta, rukometaši Sloge su prvaci lige, pa će im po završetku utakmice biti uručen pobednički pehar. Na toj utakmici ćemo zvanično i praktično se promovisati u prvaka Prve lige Grupa Zapad. Igramo sa ekipom koja zauzima poslednje mesto i nismo prepotentni, ne podcenjujemo ni tu ekipu, ali pretpostavljamo da sa ta 2 boda, znači definitivno ćemo steći pravo da uđemo u viši rang takmičenja, a to je Super B, reorganizovanu Super B ligu. Iza nas je više od pola godine rada, truda, trčanja, znoja, golova, pobeda, imali smo 2 poraza i 1 nerešenu utakmicu, što nas je izbacilo, znači, u vrh, odnosno na prvo mesto ove lige. Kada u subotu odigramo tu utakmicu i kada se zavese spuste kasno uveče, pretpostavljam, pošto se utakmica igra u subotu od 19 sati, kad dobijemo te medalje i pehare, predaha nema za klub ni za ekipu. Vi znate da se iz 4 prve lige formiraju nova grupa koja će se boriti za ulazak u sami vrh, u elitu, u Super ligu A. Počinje već od ponedeljka, znači novi ciklus utakmica, 12 utakmica se igra sa prvacima, odnosno od prvim i drugim iz ekipa ostalih liga. Od ponedeljka rukometaše Sloge očekuje naporan rad, po 2 treninga dnevno, ali i ne samo to. Zahvaljujući se svima u klubu, Slavko Đokić ovom prilikom ekskluzivno je najavio sledeće. Od ponedeljka rukometni klub preuzima jedno novo lice, trener koji je profesionalac, koji je poznato trenersko ime, koji mora da prati rad kluba i rukovodstvo kluba je prihvatilo i na moje opšte zadovoljstvo. Od ponedeljka će u ulozi prvog isključivog trenera, znači prvog koji će raditi sa ekipom i koji će isključivo voditi ekipu, biti Slaviša Laković. Trenersko ime koje je poznato u rukometnim krugovima, znači u celoj zemlji, koji je vodio više superligaških ekipa i Kragujevac i Vranje, vodio i Priboj više godina, tako da se zaista svi zajedno radujemo tom činu, i igrači, i ja, i rukovodstvo kluba. Naravno, ja sam uz ekipu bio, ja i ostajem tu, ali tu sam, znači, samo da prisustvujem, da od neke male pomoći, ukoliko budem, ja ću je pružiti. Povodom do sada ostvarenih rezultata i onoga što će uslediti, reakcije u Slogi su različite. Za nas je, eto, teška sezona. Bilo je jako teško, pre svega, animirati igrače da iz pobede u pobedu daju svoj maksimum. Bilo je takođe teško jako motivisati protiv slabih ekipa. Pre svega, eto, i zahvalio bi se ovde prisutnim igračima, na saradnji, treneru, upravi i medijima koji su nas pratili i pomogli nam da dovedemo publiku koja nam je stvarno puno pomagala ovde na domaćem terenu, a takođe imali smo i navijače koji su nas pratili na stranim utakmicama, to jest utakmicama na strani. Zahvalio bi se takođe ovde domaćinima našim domaćinima, udruženju Gasi, koji su nam ustupili ove lepe prostorije i eto šta da kažem, bilo je teško, uspeli smo, dokazali smo da smo pravi i eto zasluženo smo na tom prvom mestu. Mini lige, to je zaista nepoznanica za principu 90% ekipe, možda samo 2 igrača odigrala takav tip takmičenja, znači to je takmičenje koje kreće kraj aprila, faktički kad je skoro sve sezone završavaju i treba podići ekipu tada da svoj maksimum, to je dosta teško i bit će teško, nadamo se, verujemo, radit ćemo, ostatak ekipa, pa ajde, poznajem nekih 5-6 ekipa, mislim da nemaju bolji igrački kadar od nas. Mi smo optimisti da možemo da prođemo da u toj mini ligi
prvo ne možemo da se obrukamo, što smo pokazali protiv Jugovića na domaćem terenu, da možemo da uđemo u Superligu. Na treningu, pa, pomažem koliko mogu. Mnoge utakmice rukometnog kluba Sloga imale su humanitarni karakter. Naime, i poslednja utakmica u okviru Prve lige Zapad imaće taj humani predznak jer će rukometni klub u saradnji sa učeničkim parlamentom tehničke škole organizovati humanitarnu akciju u cilju pomoći trojici obolelih drugara iz Lučana. Da podsjetimo, utakmica se igra u subotu 12. aprila sa početkom u 19 sati.